Vamos, non trovate! Che tu dormi! Se già si può fare! Sì, sì, là! Vedi, oh, coni, ma te resta radi! Без гимназио. Увишут. О, что ты сад пропустил, да знаешь? Забирай си капу. Кажи Нани за ово да спели вечера с проем. Айде в школу. Айде, айде. Sedite. Zoki, ideš s okakom i pogledaš u nebo. Šta vidiš? Ja vidim ptice. Šta vidiš ti, Murta? Pa nekad vidim kišu, a nekad sunce. Kako kad? Dobro, Murta. Rajiću. Ja ne vidim ništa. Ništa. Boli me glava. Boli me glava, učitelj. Lenka. Ja vidim sve. Vidim i oblak, i dugu, a i mjesec. Sve. Mjesec. Šta je mjesec? Dado, šta je to mjesec? Šta je mjesec? Mjesec je okrugao i noć upušta svjetlost. A šta vidiš još? Zvezde. Zvezde. Bravo, Zoki. Pazite. Danas ćemo govoriti o zvezdama. Deco. Zvezde. Zvezde su usijana nebeska tela koja imaju sopstvenu svetlost i toplotu. Sunce je zvezda koja je najbliža Zemlji. A sedam zvezda koje vidite ovdje iznad naše planine zovu se Vlašići. Čini vam se da su blizu i da ih možete pipnuti i dohvatiti svojom rukom. A u stvari, one su daleko, daleko. Čak daleko nekoliko miliona svetlosnih godina. Pripadaju grupi takozvanih belih zvezda. To je laž, laž, budalaština. Najveća koju sam u životu čuo. I komu samo dade diplomu i jebo mu ja mater nepismenu. Nema tak pojma o zvezdama. Kruški budal. Zvezde su oči ratnika. Kad pogine ratnik, rodi se zvezda. Kad izgine cela četa, sazvešće. A Vlašići su postali, deco moja, od sedam staraca trećeg poziva, i to baš iz naše šumadijske divizije. Ona najsvetlija zvezda, sinovče, to je Radovan Katanić iz Kutlova. Nišanđija, drugog voda, treće čete. Osta na ceru sa 13 rana. Sve lepša od lepše. Do njega sija Milovan Ristović, iz Ljuljaka, mitraljezac. Kad je ginuo, vojske su stajale zdravljami. Takvu smrt bi poželeo svaki ratnik. Onaj levo je Kosta Vranić. Pa onda Dušan, Ilija, Lazar, Dimitrije, poslužioci. Našli smo ih isječene kraj topova. Sad su gore opet zajedno.
Kad bi taj vaš učitelj samo znao koliko je rana na njima izbrojano, ne bi tako pričao o zvezdama. Tako su postali Vlašići. 7 najlepših zvezda na nebesima. 7 rana na nebu Srbije. 7 ratova, 7 bitaka, 7 pobjeda. I 7 poraza. 7 buna, 7 praznih ambara. 7 grobova, 7 poljubaca. 7 udovica. Zvezde su oči ratnika. Zato su tako svetle i večne. Blago tom narodu, deco, koji ima više zvezda nego neba. Zapamtite što vam veli Boško Katanić iz Ramaće, zadnja pošta Bare Gružanske. A to što uča Laprnda da je sunce najlepša zvezda, lože. Najlepša zvezda je Karađorđeva. Eno je, Miloše, dođi verovamo. Zovem se Miloš Lukić, vojnik sam Šumadijske divizije. Od oca Milana ranjen sam na Ceru 7 puta, a na Bregalnici, čuti bre, preležao sam tifus. Ovo je Karađorđeva zvezda. I zdravo. Ne preseravaj, Milošu. A što ti, deda Boško, ne postane zvezda kad je to tako lepo? Osta doživ, junače. Oko Svetog Ilije, kad je noć vedra, čuje se i pesma staraca. Samo treba dobro otvoriti srce i slušati. I dokle će Vlašići ostati nad našom planinom? Sve dotle, sine, dok budemo verovali u njih i poštovali njihove rane. Deda Bosko, mogu li deca da postanu zvezde, bar Vlašićke? Pa može svako, sine. Samo ako zna zašto gubi glavu. Čeko Boško, ja isto kažem da svako može da postane zvezda, a oni mi ne veruju. Jer čujete? Pametna ova deca na nas, a? Mala moja.
Ej bre, momak, nije konj za prodaju. Čuješ bre, nije za prodaju. Sie sind kapitulier, alles kaput, kaput. Nemoj da mi živčinaš konja. Nije za prodaju bre. Tvoj, ma koja država propala, nisam ja. Braćo Srbi i sestre Srpkinje, naš narod doživljava teške dane. U ovim sudbonosnim danima za srpski narod, najvažnije je sačuvati mir i red. Svaki trezven Srbin i dobronameran sin ove zemlje mora da se bori za mir. Jel vidite vi šta se događa? Razbojničke bande sastavljene od komunista i odbeglih robijaša, koji su se odmetnuli od vlasti, upropašćuju narodnu imovinu, ubijaju i pljačkaju naše sugrađane i ugrožavaju živote nevinih žena i dece. Ovim svojim nedelima ti zločinci dovode u pitanje opstanak celokupnog našeg stanovništva, cele srpske nacije. Zato pozivamo celokupan srpski narod da odlučno u svakoj prilici i svim sredstvima pomogne nemačkim vlastima u borbi protiv ovih zlotvora srpskog naroda i njegove budućnosti. Jer naš narod nije komunista, niti ima kakve veze s ovim međunarodnim rušiocima najsvetiji tekovin evropske kulture. Po blaženom uspjenju, podaj gospodi rab od Boga Miroslava. Večnaja za pokoj duša čika Mirčeta. Laka mu ova zemlja bila. Slava im! Slava! Slava! Za skoru propast okupatora i njegovih govornika, crna im ova zemlja bila, kako nekad, tako dovek. Dolazi gadno vreme. Vreme izdajica. Ko je izdao vaše svetle rane junačke? Ko je izdao Srbiju? Sada kada joj je najteže. O jelo, jelo, jeleno. O jelo, jelo, jeleno. O jelo, jelo, jeleno. Ne gazi se. Rudničanko, moja mila diko, rudničanko, moja mila diko, najljubi me da ne vidi niko, poljubi me da ne vidi niko. Uh.
ko neprijatelju ruku pružio ko mladen, jebo mu ja mater izdajničku zinat. Reko ja, Lazar Popadić, zvani Laza Bučuk. Zinat. Opet zinat. Batača, bregač! Ovi je rupu potvrdu. A sve razume! Joj! Ako si gluvo, ne idi govna gluvaro matora! Jedi ti, dva komada! Komada! Čestitam. Konačno si postao upravitelj. Gledaj svoje posla. Gasi vatru, radite u učionici. U razred. A vi ajde kući. Šta je sa našim učiteljom? Šta se to tebe tiče? Rekao sam, kući dok ne dođe novi učitelj. Čivoše, Čivoše, stani! Čivoše, zašto su ga uhapsili? Izgleda da ga ubiju. Da ga ubiju? Zašto? A ko će da nas uči? To mu ovaj mladen smestio. Ma jo. Možda mu je opličio ženu pa mu se sveti. I ubiće Radeta. Oće Nemci se odreći, kaže moj deda Nikola. Jebate tvoj deda Nikola. Ovde mi se popoj, ti tvoj deda Nikola. Blago Radetu, postaće zvezda. Znači, kad ja postanem zvezda, moću da gledam svog dedu Nikolu. Sve će da vidiš. Je li Danju? I dedu, i babu, i kozu. A kako ćemo mi znati koja je Rade zvezda da nas stalno neko umire? Svake ponoći otvara se nebo. Ratnici postrojeni u zvezdane pukove stoje mirno. Tu su zastave trubači. Iz oblaka izlazi ratnik sav u krvi. Rana mu velika, svetli. To krv svetli. Onda polako krv nestaje. Istoči se, pretvara se u svetlost. Ostaju samo oči ratnika, zvezde. Jes, majke mi, vidio sam mojim očima. U Bog te vidio. Jel moguće? Kao usno. Ja nikad neću postati zvezda. Čim smiri sunce, zaspim kod tica. Ti bi bila neka čorava zvezda.
Boga te molim, potpiši za moga Radeta. Ako do sutra ne donesem vaše potpise, Nemci će mi dete ubiti. Imaš decu, pa znaš kako mi je. Imam decu. I kumovi smo. Ali mojoj deci otac je potreban. Oprosti, kume. Mešte ljudi, TV dolazi. Sine, zovi oca, molim te, hajde. Maš tamo, kaže da nisam tuna. Šta kaže? Kaže da nije tu, a tu je. Ja ne razumem. Razumem ja. Ovo, sine, čuo si za našeg Radeta, ubit će mi ga. Potpiši za njega ko Boga te molim. Drugovi ste od malih nogu. Oću, na. Rade mi leto spaso Steonu kravu. Samo Mladen priča da on već streljan u Kragujevcu. Da ne potpisujem džabe. Ne. Ne, nije, sine. Hvala. Učini kuću me. Što potpisa, ubio te Bog. Znaš da veštaju. Trči, precrtaj se što me gledaš, Jovane. Samo ti uživaj. Potpisao jesam, ali nisam udario srednje slovo Ž. A nas Jovana Krstić ima u selu 16. Hoću kažem, nisam ja, more, kojim je be mater, bre? Oj, sa, bula, gdje stamo? Ljudi, pa molim, potpišta, molim vas. A ko beše ti? Ruka mi ne vidi, dete. Sam sam. Ako potpišem, ko će da me sarani? Za Radeta bi dao ceo mlad vinograd. A da potpišem, to je malo teži slučaj. Ja sam gluv i ne razumem. Nano, ja sam bolesan čovjek, ko će mi verovati? Ne ljuti se. Ja sam nepismen, skroz nepismen. Ne smem, Nano. Strah me. Ja. Ja ću, Nano, da potpišem. Ja. Zinat. Zinat što niki neće. Potpisuje. Ako treba za Radeta učitelja, da visimo na banderu. Će visimo, ali uspravno. Tak je sam naravi. Cigani,
Ajde, izađi ovamo napolje. A ne to. Ajde vi da potpišete za čoveka. Oprosti nam, gospodine. Mi smo iz drugog mesta. Mi nismo odavde. Pa valjda ste ljudi da pomognemo čoveku. Pa... Ajde, potpisuj kad kaže. Ali nismo pismeni. Bravo ti kažem, gospodine. Mrš! Mrš! Šta ćemo sa zvezdama? Možda ste nas sve ono lagali. Kukavice. Ništa vas nismo lagali. Učinite nešto vi, mlađi. Ovo je vaše vreme. Kukavice jedne! Vi nikad ne znam postanete zvezde! Radovane! Vojo! Radovane! Radovane! Sad je moj otac. On je dobar čovjek. Da idem ja da molim Nemce za Radeta, samo ne znam gde su. Šta je, deco? Čika, Stanko, potpiši za našeg učitelja. Molim te, ga ti ga potpiši! Hoću. Samo znajte, deco, leba mi uzimate. Bila bi to lepa sarana. Hoću. Uče je dobar čovjek. I mnogo lepo peva. Evo, djecu. Hvala ti, Katja. Deda, molim te, potpiši za našeg Radeta učitelja. Deda, molim te, potpiši. Deda. Bićemo. Deda, ubit će ga Nemci. Ako, ako. Deda, molim te, potpiši. Ako, ako. Dobro je to, zaleti. Deda, potpiši, molim te. Ne, to kisne malo. Deda, da Bog da obuveo. Ako, ako. Tata! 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 Tata, otvori! Tata, otvori! Tata, molim te, otvori! Tata! Tata, otvori da potpiše da će ga Radeta. Tata! Tata! Tata, znam da si tu! Prave se blesavi. Zaključali su se. Koji zemlje po redu, deco? Treći. Ića, Vuletić. A treći?
To negde na Šutom polju. Ja ću na trećoj banderi da visim. E baš, dobro, dobro, deco. Odatle se najlepše vidi moja šuma. E tako, ajde sad, dobro, bežite. Ajde. Ajde, brzo, brzo, da neko ne vidi. Brzo, deco. Najokolo sam svemirtio te piras, šudri pivo te pijaš, elove te dravaras. Marko! Čale, Marko! Jesi glup? Kako nabre? Pa što ti tu nabre? Dar sam ti? Ti daćem di ringi špil? Vruge! Pa šal ti pisa? Oj, naša bolas, najakalasav saš, pevir ti ja te piras. Šta je? Marko, si učio škole? Si. Si pismen? Si. Da vidimo, ja kanem si, a oni kažu jok. Ko kaže? Daj plavezovan. Nosi to od men, bitango. Da ti jebim majku ko šta prsku. Pa li men hoćeš da vešaju o jajca? Umrećeš kao džubre. Klaštru jedna ciganska. Mrsi zimanje! Daj mi tu metku ovamo! Sve da ih pobijem! Krvi mi ga, majke! Ju, daj mi karabin! Sve da ih pomatim! Kupinići! Tata, piši za Radeta. Beži kući. Kući! Ej, Srbijo, šta si dočekala? Jebem ti zvezdu, Danicu. Da ti deca vode politiku. Bacaj tu articinu! Kući, bre! Brz! Kući! Radeta jedino mogu da islešem spomenik. I to džabe. Biraj. Od mermera, granita. I sliku da mu udarim. I na groblje da ga oteram. Toliko ga ja poštujem. Da potpišem, ne smem. Nemoj, molim te da se ljutiš. Taka su vremena došla da ni brat bratu više ništa ne veruje. Onda kleši, Boriša. Neću više moliti. Budo! Idi, uzmi meru. Kako mu beše pravo ime? Ime oca, godina rođenja. Hoćeš sliku u obliku srca? Šta hoćete? Što čutite? Aj, govori. Gospodine učitelju, potpiši da nam vrate Radeta. Slušajte, deco. Nemojte vi da se mešate u to. Nema ko da nas uči. Doći će vam novi učitelj. Ajde kući. Ajde. Kući. Hoće. Rekao sam, gledaj svoje posla. Hajde.
Slušaj ti. Ono što si naumila neće dobro da se svrši, da znaš. I ti znaš za koga? Sram te bilo. Deco si našao da mi poturaš, jel? Nemo slučajno da ustreba da se za teb skupljaju potpisi. Nijedan neće da se sakupi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njime prisno i vo vijek i vijekov. Ko je naterao decu da se potpišu za tebe? Koju decu? Šta da potpišu? E, moj Jučo. Decu koja je tvoja majka plačom, naterala da se potpišu za tebe. Ako je od majke, mnogo je. Vas potpisao za mene. Pogledaj mi u oči. Ko je potpisao? Ili vas Nana naterala?
Lenka, molim te. Ko je potpisao? Na nas nije terala. Nismo mi potpisali. Devojčice nisu. Neka vam oni kažu. Dakle, smo... Ko je od vas potpisao za mene? Potpisali smo. Potpisali smo. Tako ćemo jedino postati zvezde. Šta ćete da postanete? Zvezde. Kad pogine ratnik, postane zvezda. Kad izgine cela četa, sazvešće. Labude. Labude, šta smo govorili, kako su postale zvezde? To su usijana nebeska tela, koja imaju sobstvenu svetlost i toplotu. Vi ste nas pogrešno učili. Zvezde su oči ratnika. Zato su tako svetle i zato tako dugo traju. To je krv koja svetli. Od sedam najhrabrijih staraca iz našeg sela postalo je sedam Vlašića. Sedam najlepših nebeskih zvezda. Čuli smo i pesmu staraca dok smo potpisivali. Zvezde su se do podne videle. Oni su nas gledali. Da nismo potpisali, Vlašići bi otišli s planine nekom hrabrijem narodu. Veliki je sam onaj narod koji ima više zvezda od neba. Moramo postati sazvežđe nad planinom. Ja tako mislim. Rade, sine, ja nisam potpisao. Imam sitnu decu. Ja moram nazad. U zatvor. Učio sam ih. Čekajte, slušaj! Stanite! Čekajte, ljudi! Ona nije kriva, stanite! Nemci su slušali, to je potpisano! Pa da dođi sve na posljednicu! Ko natera decu da se potpišu? Prokleda je do veka. A ko im je dao spisak? Ja sam te videla. U tvom dvorištu su potpisivali. Narode, ona ih je naterala da potpišu. Ljudi. Pa ljudi. Ti si im držala ruke dok su potpisivali. Niko više! Nisam, Adele. Laže. Nisam ništa. I sad laž. Narode, lažeš! Ne greši dušu, znaš da nisam. Ne pričaj tako. Odrastu si. Na mom krilu si rastao, u mojoj kući. S mojim Radetom si rastao. Ubico! Vukla si se ko smrt po selu. Smrt si donela. Da Bog da ti se oči zatrle. Da Bog da sina svoga ne videla. Da Bog da sunca ne dočekala. Jutrom rađala. Obnoć saranjivala. Da Bog da večito za tuđim čedom gledala. Da Bog da mu sve naopako bilo, da Bog da mu trava iz kosti unicala, ko našu decu natera da potpišu. Da Bog da ti se pepo u kući zatro, da Bog da ti cigani u kući kovali, da Bog da ti se seme u kući zatro. Vojimire, govori ko vas je natero da potpišete. Nana nas nije terala. Mi smo sami potpisali. Dolazili smo i kod vas, padere. Ali vi niste htjeli. Vaša je žena potpisala.
Potpisala? Čitao objavu? Nisam pismen, a i ne znam latinicu. Šumu ćemo ti seći bez tvojeg odobrenja. Samo probaj. Nemačka komanda izdala naređenje da mora da se seče šuma 500 metara od puta. Ko je pocepao objavu? Ja. Zašto? Duga je to priča. Znaš li je kraj? Ta priča još nema kraja. Ali ima početak. Odavno ga priželjkujem. I ti si odbio da sečeš šumu, jeli? Neću mu šumu seći. To je sve što ima. To je zakon Srbine. Zakon važi onda kad ga narod usvoji. A mi tvoj zakon još nismo razmatrali. Biće vam kasno. Rat je došao i proći će, a mi ostajemo ovdje da se slažemo i pomažemo. Tako je suđeno. Isto bi uradio i da se o tvojoj zemlji radi. I zdravlje mi.
Ja sam Jovan Ž. Krstić, Živkov sin. Nisam ja potpisao za Uču Lebani. Ja sam Ž. A šumu ne mogu da sečem. Boli me ruka. Potpisao sam za Uču zinat, a šumu neću da sečem. Opet zinat. Šuma je Božji dar zemlji. Ko je takne, poginuće. Ko je ova izdrače? Znači, tako, sestro, vam jebem seljačko. Rade vas je naučio što treba da radite. U redu. Onda ćete zbog toga i ispaštati. A što nisi vezao svoju ženu? I ona je potpisala. Šta kažeš? To što čuo. Šta si rekao, bre? Jesi ti pismen? Otkud onda znaš da je potpisala? Pa priča se po selu. Zato što se priča, tebi ću specijalno da jebe majku. Ti sudarak! Ti sudarak! Sve ti Bože. Što bre, mlade, ne biješ vezane ljude? A šta misliš, da tebe ne smem? Probaj, samo probaj, krv ti poganu. Ubiću te! Znači, njih će pobiti. Oni će postati zvezdu mjesto nas. Ma kak' je, bre, ne umereš od batina. Ja bih onda ko davno postao mjesec. Poslednji put vam kažem da sečete šumu. Jer ako vam dođu Nemci, oni ne vezuju. Ja bi da te poslednji put pitam, Učo. Hoćeš da me pustiš da pišam ili mi ga vadi sam? Upiša se, živ, bre. Što me ubi, mladene? Zinat. Da ne brane šum. Uzeli su i oružje. Pa, pomerite se već jednom s tog mesta. Da Bog da pocrkali. Deco, rat je stigao i u naše selo.
Mladen je pobegao. Ja ću učiti i njegove i svoje. Ako vas mi, stariji, možemo nečemu dobrom naučiti. Sada bi bilo najbolje da odete svi svojim kućama. Hajde. Hajde i vi kući. I pazite, što dalje od škole. Čimuše, da nećeš da gledaš kako postajemo zvezde? Nema više zvezda, deca. Potamneše od ove ljudske zlobe. A nema više ni ljudi. Ima zvezda, Čikačivoše. Ima. Pogledaj u nebo za neki dan. Iznad Ramaće smo, pored samih Vašića. Ima zvezda, Čikačivoše. Ima zvezda. Ima. Ima zvezda. Ajde kući, deca. Ajde. Divljakovu šumu moramo seći. Imamo samo dan i noć. Požurimo. Moramo poseći Divljakovu šumu. Inače će nam Nemci pobiti decu. Polazi. Polazi. Vraćaj oružje i seci šumu. Tati. Seci šumu, čovječe. Doći će Nemci. Doći će šumu. Pusti kojeko, već. Pusti kojeko. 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 Rade, budi pametan. Oružje je sada skupio od ljudi. Šumu nećemo seći. Ili si s nama, ili protiv nas. Bezvi! Izvini, Učo, jebi ga, mora se.
Silazi! Silazi kad kažem! Ti upravitelju, ti! Sad će Mladen da postane zvezda. Neće, Labude, on je đubre. Brže! Bežite. Bežite, deco. Bežite. Ali me pogodi.
Ja sam... Zvezde su... U majku mu.
komunistischer Bandit und Lehrer Radoica Dzokic wurde heute erschossen. Kommunistischer Bandit, Učitelj Radoica Dzokic, danas je ubijen. Alle diejenigen, die mit ihrer Unterschrift für ihn garantierten, sollen sich sofort melden. Svi oni koji su svojim potpisima garantovali za njega, neka se jave. Im Gegenteil, wird das Kommando der deutschen Wehrmacht Geiseln verhaften, die hingerichtet werden. U protivnom, nemačka komanda će odabrati taoce koji će biti streljani. Jasno? Jadu među zvezdama, ti gledaj kako ćeš. Oću i ja. Ne može, to nije za decu. Jovan Krstić. Jovo! Sine! Matijašević! Ode, ode! Grobar, izlazi, što čekaš? Ajde, ajde, izlazi, izlazi, brže! Sine! Dragić Gavrilović! Kukumeri! Izlazi, Gavriloviću, izlazi! Dragić Gavrilović, Vojislav Micić, Zoran Marković, Milivoje Stanković, brže, brže! Stevan Todorović, Milisav Nikolić, Tihomir Perović, Živko Tomić, Mm-hmm.
prevariše nas matori i postaše zvezde. Lako njim. Aleksandre, Krajić! Mi ćeš moj.